Evo, ja bih se na kraju ove dvodnevne posete zahvalio ambasadoru Fabriciju, koji je bio vrlo zainteresovan za sve u Pirotu, vrlo strpljiv i ova poseta ima više drug značaja. Jedan od značaja je da građani Pirota i Srbije vide koliko je Evropska unija prisutna u svakom segmentu života našeg grada. Juče smo obišli mlekarsku školu, dakle imamo pomoć u obrazovnom smislu jer je mlekarska škola dobila značajnu opremu i dalje dobije opremu. Jutro smo imali vrlo zanimljiv sastanak u pograničnoj policiji gde takođe Evropska unija pomaže našoj državi i našoj pograničnoj policiji i kadrovski, jer su tu prisutni i policajci iz drugih zemalja, ali i u značajnoj opremi. 1 milion eura je uloženo u opremu, u poboljšanje kontrole državne granice. Imali smo vrlo zanimljiv obilazak i na 4. kilometru izbjegličkog kampa, gde bez Evropske unije zaista ne bi mogli da budemo tako dobri domaćini sopstvenim snagama. Prišli smo i Tvrđavu, gde nam Evropska unija preko graničnih programa pomaže da obnovimo svoje kulturno nasleđe. Ovo je veoma značajno za Pirot, ovo je jedan od simbola našeg grada. Dugo godina je bila Tvrđava zapostavljena, vratili smo je stari sjaj, mislim da ćemo još više uraditi na prezentaciji Tvrđave. Pozivam ljude da koriste ovaj prostor, da uživaju u njemu i nadam se da će ova tvrđava biti jedna od turističkih atrakcija našeg grada. Još jednom hvala i nadam se još veće, još bolje i kontinuirane saradnje sa Evropskom unijom. Kažem, vrlo su pozitivni moji lični utisci o ambasadoru i nadam se da ćemo sređivati.